već. Tako da nadam se da vam se svidjela ona prva epizoda. Tu smo počeli i ovo rad, pa smo i Balatu, gdje smo i Blato driftali i bale smo vozili. Tu i dalje treba ovima pomoć. Ako ne znate šta se desilo u prvoj epizodi, odite pogledajte. Ja sam skupio jednu karticu ovu. I sad ćemo metno da se odključava. Op, op, op. To, nismo ušli u vodu da zapnemo. Malo da skupimo ovih novčića. Sad vozimo kamenje i drva. Da napravimo tu mašinu za metal, a dok napravimo tu mašinu za metal, tvornicu točnije, onda ćemo imati i traktor, i kombajn, i svašta. I prikolicu veliku za bale i svašta nešto. Tako da ćemo svašta raditi. Malo smo zadriftali tu. 100 kamenja i 35 drva. Puu. Ajde, kome treba to pomoć? Kome? Da ja to vidim. Ko ti je kriv? Erik Vers, budem se ja ugušio. Boost. Ne. Seznuli smo se. Tu ga zakačimo. I cuknemo. Moramo jako. Preslab je ovaj naš kombić. Ma ne možemo mi njega izvući. Neko ode. Ali bi se trebali popraviti. Op, op. Evo ga i ovo. Sad ćemo metnut. I da se to odključava. Da vidimo šta smo dobili. 1000 novčića može. Opa. Idemo full gas. Malo novčići. Opa. Koliko još puno kamenja trebamo donesti? Ajde vidimo se dok ja dovezem to kamenje. Malo sam urušio banderu i malo mi je ispo branik. Ma sad ćemo mi to popraviti. Evo ga, sve je nazad. I ostalo nam je još puno posla. Ja ću to sve napraviti, pa ćete onda vi vidjeti kako to radi sve i poz. Idemo, zadnja prikolica kamenja. Te zadnja prikolica kamenja. To. I ostaće nam još 5 kamenja. Ma i više. A možda i manje. Tako da. Ne krivo. Ma i malo driftenzija tu, gle. Eto ga, ston je gotov. Kamen je točnije. Čekajte. Da složim zvučnik nekako da me čujete dobro. Mislim da me sad dobro čujete. Sad idemo po drva. Prikopćimo sa sajlom lijepo. I vučemo. Te vučemo sa drvo.
Ajde, idemo i po prikolice drva. Još par prikolica drva i gotovo. Imaćemo i metala, pa ću ja skupljati metal i da napravimo traktor i kombajn. Stvarno u ovoj igrici ima svega. I driftanja, i po blatu ići. Ma idemo i po još par trupaca i ne treba nam prikolica drva. Idemo još tu po drva i gotovo. Ajde vidimo se kad ja to skupim sve. Evo ga, idemo, zadnja prikolica drva. Još ovo odvezemo i gotovo. I gotovo! Dubala ode. Ode kamen. Eto ga, gotovo je. Imamo taman 50 irona. Točnije metala. Ma idemo mi odmah napraviti onda traktor. Ne. Gorimo. Gorimo. Popravljaj to. Ja sam se sa traktorom inače penio tu gore nekad. Te tu uz stepenice. Da, tu baš. Ali s autom čisto sumnjam da možemo. Joj, jel ćemo imati sve. Još da postoji plug, oranje, milina bi bilo. Može biti farmer i sve. Daj mi još sam metala. Idem ja napraviti traktor pa se vidimo dok napravim. Još ova prikolica. Te još jedna prikolica. Joj, jedva čekam da imamo. Ne da slučajno tu metne metalu za prikolicu već. Eto ga. Traktor imamo. Imamo traktor. Yes! Ali je dobar. Sad možemo šlepat auto ako nam neđe zapne. Gledajte macana. Jel ovo IMT neki stari? Ne kužim se baš u starinske traktore, ali su jako dobri. Ajmo platit boost na njemu. Malo je brz. E, da, i s auto možemo vući 10 drva, 10 metala, 10 kamenja, kao. A sa traktora možemo 15. Je traktor spor, ali vućeš više. Lete ga. E, oj, dok on stisne gašćinu. Makni se ti. Joj, gle ga. Vidite, on može 15 i ima veću prikolcu i sve. I ponaša se ko da nema tu prikolcu i ne možeš sad baš s njim driftat i sve, ali ide. I baš mi se sviđa grafika za ova manja drva, da ih pregaziš i to. A ne da se zabiješ kao u njih. Šta ovdje? A, možemo prodavati drva. Šta? Start. A zbog čega ja to moram s autom? Gdje mi je traktor? Gdje mi je traktor? Vani mi je. Vani je, tu je, tu je, tu je. Izlazi vane van. Uzimaj traktorić. Idemo pun gas po drva. In. Ej, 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 orkać se. Da li možemo šlepati auto? Zato li je traktor jači nego auto? Ponaša se ko da nema ništa iza sebe.
A ima auto. Nestala mi ona prikolca. Sad ćemo mi to brzo. Boost! Op! Traktor ide full gas. Vidimo se kad ja zakopčim prikolcu i to. Ma, sad smo tu već. Ajde, ali sve jedno da vam skrati. Glete, traktor, ali slepa ova drva. Moši sa traktorom, ali ti da auto. Pa lakše mi je sa traktorom odmah ići. Jel' tak? Dobro, zaradili smo para. Možemo opet iskoristiti boost. Urošli mi drvo. Ma to se zove traktor. Idemo i ovo još. I vozimo. I onda ćemo ga još traktor malo isprobati u blatu i to će biti to. U novoj epizodi ćemo raditi kombajn i prikolcu možda. I malo se voziti, raditi misije i tak. Tako, zaradili smo pare. Opet reklame. To, zaradili smo pare. Idemo ga sad isprobati u blatu. Malo gasa da stisnemo. Idemo igrati nogomet s balom, op. Ma da, on u blatu ide bez problema. Ma, to je traktor. A ne auto. Lete ga, ma ide on bez problema. On je upo cijeli u blato, glete ovo. Juu. Može on ići i dalje, malo se šlepa, ali... Nje. Lete ga. Ali ide, on ide. Ma ne u rekvers, jedva sam ga izvukao. Mada ide bolje nego auto po blatu. Sad se idemo malo oprati i završiti video, jel tako? Evo ga, malo smo ga oprali. I to bi bilo to što se tiče nove epizode. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like. Ako niste, pretplatite se na kanal. Podržite me. Još nam malo fali do 10 pretplatnika. Tako da se pretplatite. Još jedan pretplatnik, točnije. To vas ništa ne košta, a meni puno znači. Pozdrav.